prošlih, eto, nedelju dana ili 10 dana iznele kao svoje primedbe da to vlada zaista na jedan neverovatan način nije ni razmatrala, niti je prihvatila i da u tom smislu ovaj zakon kao takav ne treba usvojiti. Mi ćemo u sredu, pre same sednice parlamenta, imati konferenciju za štampu našeg poslaničkog kluba. Pripremili smo amandmane za koje smo uvereni da mogu u suštinskom smislu da poboljšaju zakon i da na jedan takav način zakon bude bolji u odnosu na ovaj predlog koji je stigao od vlade. Tako da ćemo u sredu javnost upoznati sa našim predlozima koje ćemo amandmanski predložiti u Skupštini i na taj način pokušati da ovaj zakon, poboljšamo. Mada u suštinskom smislu zaista zakon koji ima naslov Zakon o zabrani diskriminacije upravo donosi jedan vid diskriminacije, što je nedopustivo i mislimo zato da ovaj zakon kao ovakav kakav je vlada predložila ne bi smeo da se usvoji. Vi znate na naše reakcije prethodnih dana na koji način se prvo zakon povukao iz procedure, pa onda vratio u proceduru i smatramo da veliku odgovornost nosi takođe i ministar Dvera. Tražili smo da on podnese ostavku jer je neverovatno da ministar Dvera sedi u vladi, a da se pritom ono što su bile primedbe, zahtevi verskih zajednica ne razmatra, ne prihvati i da sa njima na pravi način vlada nije ni razgovarala o ovakvom jednom zakonu. Znači, to je nedopustivo i ukoliko on sebe smatra ministrom vera, a jeste na to mesto posebno strane parlamenta, najmanje što može da učini jeste da podnese ostavku. Ja sam teo sam Antonio da iskoristim nekada tu da ga pitamo da li ste vi nešto razmatrali u Kosovu i da pozovete redakciju, da pošaljete pisma svi redakcijama u Beogradu, televizija, ali dođu dole da prate ta zbivanja, se sve više zaoštrava i to se primećuje. Mi dobijemo snimak, dve, tri žene tamo trče i deca po neke škole i ona izveštava, verovatno po teške okolnosti, da tamo kidaju se struju, da nešto. Što bi sad trebali te redakcije da ima? Zamolite da dođu dole da prave reportaže, sveće da su bile dešavane na Kosovo, došli iz Amerike i negde se ko zna, sve nisu stigli, ali kad dođu naše redakcije, da šta se radi s ljudima dole, da vidite ekstreme i da pokažu koje u pravu sve više ne znam, te duguje Srbija njima na struju 137 miliona evra, tako dajte da to objasni, da bi narod u Beograd u Srbiji vidi šta se zima. Moja sugestija. Da. Pa znate šta, mislim da ste u pravu, postoji dosta, zaista dole dosta tih predstavnika raznih redakcija, časopisa, medija, pisanih elektronskih medija, međutim, boji se da postoji jedan medar, da postoji cenzura i da neko ne želi da se to sve što se dole na tim prostorima dešava da objavi. Pitanje struje, recimo, mi smo već u Srbiji, u centralnom Kosovu i Kosovskom pomoram i već je druga nedelja kako su bez struje i bez vode. Sad su ostali bez ambulante. Mislim, neshvatljivo je da su od toga zaista u Beogradu čuti, da recimo Srbija koja po pitanju struje može isto u sekunda da reši. Pritiskom na jedno dugme Srbija može da ostavi Kosovo bez struje. Kosovski elektrosistem ne može da funkcioniše jer je bio i danas je, hvala Bogu, deo jedinstvenog elektrosistema Srbije. Znači da Srbija je u nekom prethodnom periodu nudila određenu struju za tu struju koju po Srbiji troše na Kosovo i Metohiji. Međutim, albanska strana to uporno odbija, ali ja mislim da negde oko 100 MW Srbije i ovako daje struje da bi taj sistem opstajao. Ili da, recimo, da ironija bude veća, vi zamislite ljudi iz Primorja ili Pragatina, koji žive na 300 metara od termoelektrane, na njihovoj zemlji se kopa ugalj, 6-7 hiljada tih ljudi je ostalo bez posla, znači nemaju pristup radnim mestima, od njih se traži da plaćaju struju. Nije problem da se razumemo u plaćanju struje. Ovdje je problem što smo svi ti raniji pregovori, kako je predviđeno da se u tih tehničkih pregovori, Srbi su tražili da ima još jedan provider ili još jedna distribucija koja bi se bavila prometom struje. I znači struja stiže iz Srbije. Srbi neće da potpišu ugovore sa Kosovskom elektrokorporacijom jer sa time priznaju
institucije nezavisne države. Šiptari bi bili zadovoljni da Srbi potpišu i da plate jedan jedini euro i sutra bi im uključili struju. Znači ovdje je ipak nešto drugo. Ali je neshvatljivo zašto su Beorod učutili to. Zašto ga svi znaju te mogućnosti da Kosovo ne može da uveze struju, ne može da održi sistem bez elektrosistema Srbije. Znači imamo sve mehanizme da to možemo da uradimo, a to neko ne smije da uradi. A ljudi su izloženi jednoj humanitarnoj katastrofi. To nešto što su imali od hrane, jer radi se upravo, oni to ne smiju da urade na sebe. Ali radi se o ljudima koji jednom nedeljno u spratnju međunarodnih snaga konvojima dolaze do Severne Mitrovice ili do Severnog dela i snabdevaju se namirnicama, jer tamo nisu sigurni da mogu da kupe, da ne budu šikanirani, da ne bude da neko od njega dobije batin ili ne daj Bože da bude ubijen. Tako da te stvari jesu dole. Ja vidim dosta prisutnih ekipa, već da ne pričam koliko stranih ekipa je prisutno i vrlo često, recimo čak ja znam za odlične emisije koje recimo treći kanal italijanske televizije, pa su ovi Italijani donosili i povezivanje Kosova, Afganistana, ali to na srpskoj televiziji nijedno ne možda se pojavi. Te CD-ove, ako neko želi, dobić nije preveden, ali odlična emisija, dva nastavka, dva put repriziramo u Italiji, ali nažalost u Srbiji ne može. Ja mislim da smo preko stranki nudili da neko želi da to prikaže. O svim tim stradanjima, o svim tim dešavanjima i veza Kosova i Afganistana i mislim putevi droge, to je treći kanal italijanske televizije dva put repriziramo. Ali u Srbiji zaista ne postoji ta volja. I čudno je to čutanje u Beogradu. Da li imaš neko pitanje? Ako nema, ja vam se zahvaljujem da sve za danas prijetno. Sveta je žalost što Srbija, pre svega u ekonomsku krizu, prolazi.